sistematizaciji poslova i radnih mesta se nije menjalo ništa dosta dugo. Mi trenutno imamo eto, petoro stalno zapošljenih u arhivu plus direktor, ostalo je na privremenim ugovorima ili na ugovorima na određeno vreme, tako da eto, tu su i iz Arhiva Srbije skrenuli prilikom obrazloženja nagrade pažnju na to da smo sa pet zaposlenih objavili šest publikacija, što je svakako nešto što, eto, barem njima je privuklo pažnju i to negde govori da se radi u nekom optimalnom smislu sa jedva zadovoljavajućim brojem radnika. To je nešto što je zatečeno stanje i što, eto, nadam se da ćemo u perspektivi možda da tu sistematizaciju korigujemo i da dođemo do nekog malo većeg broja stalno upošljenih, da bismo mogli da sve ove i tekuće poslove i one, da kažemo, planirane, da možemo da izvedemo u punom obimu.